Gdje se kupaš? Gdje školjke skupljaš? Znači, tek smo stigli i idemo odmah na plažu, tako da... Oh, voda! Vidimo se! Bye! Ne znam da li me čujete, ali evo nas bar još malo pa ćemo moći. Idemo na, ups, na plažu, zapravo se to. Ne znam da sam rekla oni. Ja isto, ja sam izgorela, mislim nisam izgorela, umrela sam u bikinu. To se me vjerojatno ne čujete, aj čao. I evo nas, konačno... ne. Konačno smo došli u našu sobu. Sad, ovu sobu ćemo imati samo danas. Zašto? To ćemo vam objasniti sutra. Znači, bili smo na plaži. I bili su talasi, ali je bilo dosta one trave onako sa strane i kamentici su nas naboli žešće, tako da sam baš jako bolila na noge i izvinjavam se što je kvalitet snimka loš, pošto snimam telefonom, cijelo je ne skače po krevetu. On kaže da neće da ga snimam, tako da neću da ga snimam. U svakom slučaju, to bi bilo to za prvi dan. Neći ćemo još malo u šetnju, sad sam oprala kosu. Tako da, eto, hvala na gledanju i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Sad ne znam da li će sljedeći vlog biti sutra ili preko sutra, ali potrudit ću se da ih snimam što češće. Bye! Thank you.
a ono, danas mi je drugi dan, prešli smo drugi apartman, to je drugu sobu, mala mi, mala. A ono mi reče. U vašem slučaju, ovdje je terasica gdje možete da se izvlada sa koje je u WC-u, trenutno je cijelo u WC-u, pa je zato zatvoreno. Što sam dala kažem? Mala je, ali u suštini nama to nije nešto bitno. Ja me snimim ovdje gore. Međutim, šta je ovdje problem? Jeste to što nemamo struje i nemamo vode. Zapravo ovdje imaju kao, ne znam, nekim čudom imaju vode. Ne znam, ne pitajte. Da vas cijele kupa, ali mora da se kupamo hladnom vodom. Što je grozno. Bili smo i na plaži, malo se mi leđa izgorala, ali nije ništa strašno, zato je bila ovako šlogirana malo. Mašina mi je kosa još od vode, ali nisam mogla se kupati da perem i kosa posle hladna voda. Tako da, eto, da, vlog prvog dana kasni, jer eto sad nemamo ni struje, ne znam nikad će ovaj da izađe. Tako da, da vam se sviđa ovaj video, jel sam to trebala kažiti. Moja animacija dok se ne može. Duga si muziku. Kung Fury. I sad da vam pokažem terasu, to sam zbarila da vam pokažem, znači ovdje nam je terasa. Trdam, kada sam sam rekla, Lema nam je kupatilo. I ovdje sam zbi prozor. And this is my little terasa. Tamo je gore brdo. Dakle, gdje se kupaš? Gdje školjke i skupljaš? Da bi pričala. I, evo da, idemo na skup, za malo na rekup, idemo na vlog, ovo je vlog, da li idemo na skup. Danas je koji dan, 5. avgust, a treba da se napravimo skup. What the fuck, kako auto? Ne znam da li se ide, ali mislim ovo ti ti sjajno. Ti ove kakve kola voze, mene je ovo što. Svaki turističko mjesto ima namunjeno kola, zašto svi dođu sa namunjenim kolima se kurče, realno. E, ajde jednom uzmemo ovo auto i stavimo auto. Svi jednog dana kad budemo imali pare, i stavimo auto i dođemo da se kurčimo. Negde, bilo gde. Da odemo u neko selo. Da odemo u selo sa Ferrarijem i odvali nam se točak ili tako nešto. Da se slučaju. Pa može Lamborghini. Da. Mora... Evo i... Ništa drugo ne dalazi ovdje. Okej, bitno je da mi idemo na skup. Ajde sad, čao. Doći ćemo mi tamo, ne morate mi ovdje dolaziti. Ne. Evo i to pravite kurde.